Može. Može. Gospodin Gradonačelniče, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Prvo zahvaljujem što ste došli da presek igramo na našem terenu, ali mislim da se to ne razlikuje, jer vi ste gradonačelnik koji u ovoj oblasti o kojoj ćemo govorimo ima sve, da tako kažem, u sebi i nije vam problem na kom terenu igrali. Naravno, mislim da smo mi tu da dajemo odgovore široj javnosti za sve što ih interesuje i mislim da nam je i dužnost da ljude informišemo, jer mnogo ima ljudi koji su podložni dezinformacijama i glasinama, a takođe mnogo ljudi ima koji to vešto koriste ili žele da to koriste. Moram da budem iskren, ja dugo radim ovaj posao, ali nekako se posebno spremam za razgovore sa vama, to smatram nekim derbi utakmicama, jer ovo je izazov i odgovornost za mene kao novinara da pokušam da od vas izvučem sve one informacije koje interesuju moje komšije, moje rođake, ljude u Pirotu. Ja volim da razgovaram sa novinarima koji znaju sadržaj i znaju da postave pitanje. Samo izvolite. Evo ja ću okrenem. Malo sam kopao po nekim informacijama i naravno se sećam toga. Vi ste u novembru 2003. godine pobedili na prevremenim izborima i u vlasti ste ili gradonačelnik ili predsednik opštine ste 15 godina. Veoma naporno, veoma teško, a da tako kažem, radite kao da ste juče počeli. U čemu je to tajna? Na koji način razmišljate kad krenete na posao? Pa ja sam ovo u međuvremenu prihvatio ne samo kao izazov, čast i zadovoljstvo, nego i kao zaista posao koji je svakodnevno pun sadržaja i na kom treba raditi svakodnevno na poboljšanju kvaliteta života u gradu. Tako se ponašam od prvog trenutka do sada. Lepo ste rekli, mada sam ja mislio da ćemo to tamo negde na jesen pričati i raditi tu retrospektivu s 15 godina. Da. Ja sam pre 5 godina, ako sećate, skromno obeležio 10 godina, sazvao sve svoje trenutne, aktuelne i bivše pomoćnike, saradnike, tako ćemo to i ove godine, daj Bože da bude sve u redu, nadam se da hoće u decembru, gde smo pravili retrospektivu i koliko smo odluka doneli na skupštini, i koliko smo sastanaka imali na gradskom veću, i koliko je otprilike bilo tu prijema raznih delegacija, tako da ćemo sad taj broj poboljšati. Ali suština u tome i u efikasnom delovanju je, mislim, ta da stalno opominjete sebe da ostanete prizemni. Ja mislim da to bar do nekle, ako ne u nekoj idealnoj ili punoj meri, pokušavam i dan danas. Još jedno pitanje koje se tiče toga, ja to smatram nekim uvodom, jer ne bi bilo dobro da ostavim za kraj, a ovo je najava onoga što se događati. Kroz svih 15 godina prolazili ste kroz različite iskušenja. Kako je vreme prolazilo, Pirot je rastao, vaše obaveze su bile složenije. Šta je to što vas vodi ka nekim novim idejama? Putujete, vidite gde šta ima, ko šta radi i tako dalje. Šta je vaš cilj u ovom poslu? Pa vi se sećate sigurno, ja sam i za vaš radio i za televizije, a naročito je to ostalo u pisanom tragu u Listi sloboda, nekoliko puta rekao da smo imali snage i smelosti da donosimo hrabre odluke kad je grad u pitanju, i u političkom smislu i u smislu donošenja nekih odluka vezanih za infrastrukturu. I to se u većoj meri pokazalo ispravnim, da smo mogli da donesemo brze, ispravne, a nekad teške odluke, i to nam je davalo i snagu, i meni lično, da istrajemo u nekim idejama koje se na kraju pokažu ispravne. Uvek ima ideja za nove poslove u gradu, širok je dijapazon nadležnosti grada, od van privrede, a van privreda je zaista široka, od sporta, kulture i obrazovanja, do privrede, lokalnog ekonomskog razvoja, onih zaduženja koje sama lokalna samouprava ima, rad sa građanima, javna preduzeća, infrastruktura, komunalne delatnosti, pa do mnogih drugih stvari za koje ljudi misle da smo mi zaduženi, a nismo. Dakle, treba imati zaista otvorene, široke poglede
i stalno ih nadograđivati. I mislim da mi kroz planove i programe javnih preduzeća i naših ustanova to i radimo. Vi niste po svojoj volji gradonačelnik, vas su birali na izborima, tako da to se podrazumeva. Neki kažu predugo, neki kažu dobar je kontinuitet. I, ja bih rekao da je ovaj kontinuitet u stvari omogućio da Pirot ovako se razvija. Pa znate kako, ja sam tamo 2003. pričao šta mi je negativna stvar, šta će ljudi pričati, previše je mlad. A nigde u svetu mladost nije nedostatak. Sad će početi da pričaju predugo je na vlasti, a ja kažem ako neko dobro radi posao, zašto je bio predugo? Šta je to loše? Ne vidim u tome. Ili kako bi Piroćanci rekli, dosta mu je. Ne znam, vidjet ćemo. Mislim da je rano govoriti o izborima 2020. godine. I dalje radimo svaki dan, kao što je danas bio sastanak sa javnim preduzećima, radimo na tome šta će se u Pirotu graditi, raditi, dešavati i kako će se život odvijati. Vi ja smo se složili u jednoj konstataciji da ste vi, da tako kažem, generalni direktor jedne velike fabrike. Gradska uprava posluje, da tako kažem, kao što posluju i velika preduzeća, velike fabrike i tako dalje. I jako je bitno da posluje pozitivno. Evo da pogledamo kakva je situacija kad je u pitanju žiro račun i kako poslujete u ovih 6 meseci. Ja bih više rekao da nije ovo velika fabrika, nego da je holding kompanija sastavljena od više nezavisnih preduzeća. Neke su bolja definicija, da. Neka preduzeća su iz oblasti javnih preduzeća, neke su iz oblasti ustanova kulture, neke su iz oblasti obrazovanja, a svako od tih preduzeća ima svog direktora, svoj nadzorni odbor, svoju malu skupštinu, a skupština opštine Pirot, odnosno skupština grada sa odbornicima je generalna skupština svih ovih preduzeća, a ja sam predsednik grada, gradonačelnik. Pa mislim da smo i ovih 6 ili sad možemo da već kažemo i 7 meseci 2018. godine dobro poslovali. Od jutros na računu imamo više od 2 miliona eura novca i isplaćujemo sve svoje obaveze, iako je u jeku građevinska sezona i prema izvođačima radova, često i ne čekamo onaj krajnji limit od 45 dana koji je zakonska obaveza, isplaćujemo po odobrenim fakturama od strane nadzornih organa, nemamo nikakva dugovanja i realizacija budžeta je blizu idealnog, nešto ispod idealnog, to je otprilike za prvi deo godine možda i normalnije. Obično se kod nas u Pirotu godinama unazad zadnji kvartal godine pokazao kao najbolji. Nadamo se da ćemo dakle ostvariti prihode, očekujemo tokom leta i prodaju zemljišta za koje smo se odlučili na sednici Skupštine grada 6. jula u novoj, odnosno u staroj industrijskoj zoni, ali na novim lokacijama koje smo pripremili za prodaju. To će poboljšati takođe izvršenje našeg budžeta. Jutro su mi direktori javnih preduzeća rekli da je stanje u njihovim preduzećima takođe dobro, dakle što se tiče aktivnosti po planu i programu, što se tiče radova na infrastrukturi, što se tiče finansijskih rezultata, tako da kada sve to sumiramo možemo da kažemo da je jedna godina uobičajena za nas da dobro funkcioniše bez velikih oscilacija. Holding kompanije imaju svoja pravila, država donosi zakone i tako dalje, a vi se ponašate po zakonu o lokalnoj samoupravi. Nedavno je najavljen novi zakon, sasvim kratko, nećemo ulaziti u detalje, ali koliko vam daje prostora da nastavite da delujete? Pa, bolje reći da je postojeći zakon donekle izmenjen u nekim članovima. Pokušavaju i nadam se će taj zakon tome i doprineti da lokalna samouprava bude efikasnija, transparentnija, da bude otvorenija ka građanima. Za neke stvari su nešto promenili u smislu broja odbornika u odnosu na veličinu grada, broj pomoćnika gradonačelnika i tako dalje. Mi imamo vremena da to prilagodimo našim odlukama, našem statutu. Nadam se da će to doneti jednoj fleksibilnoj lokalnoj samoupravi. Ono što je u ovom trenutku za nas najveći problem jesu kadrovi. Zakon o zabrani zapošljavanja nama pravi dosta probleme. Umeđu vremenu su i drugim zakonskim rešenjima prenete nove nadležnosti lokalnoj samoupravi, a sa postojećim kadrovima, ili ajde sad da pričam u ovom sportskom smislu, sa jednim te istim timom i igračima, bez malo nove, sveže krvi, ne možete da date bolje rezultate. Dakle, ako želite
bolje rezultate, morate da imate obučenije kadrove, zadovoljnije kadrove, stimulisanije kadrove, a sve to trenutno u lokalnim samoupravi, u svim lokalnim samoupravima nekako mirno more, neka uravnilovka koja sigurno ne pogoduje boljem radu. Ako sam dobro razumeo, država vas tovari novim obavezama, a ne dozvoljava da zapošljavate. Pa otprilike tako. Mi smo na svu sreću od države dobili nekoliko pozitivnih mišljenja o zapošljavanju. Do sada je to bilo 5, ali to je malo u odnosu na naše potrebe i malo u odnosu na naše mogućnosti, jer mi po pravilima i onim kriterijumima za maksimalan broj radnika imamo prostora za još više. Da bi se normalno i dobro radilo, potrebno je, da tako kažem, i to je onaj izraz koji se upotrebljava, politička stabilnost. Kada je Pirot u pitanju, vi imate, da tako kažem, sasvim sigurnu većinu koja omogućava da zajedno sa vašim partnerima koalicionim vodite svi zajedno grad na jedan dobar način. Mislim da tu, makar sad, jeste bilo turbulencija, jeste bilo svega i svačega, ali sad je dobro i da li se dobro dogovarate? Da li ima konsenzusa u svim stvarima? Pa ja želim samo malo se osvrnem na to što ste rekli. Mi smo uvijek imali političku većinu i odborničku većinu, ali je bilo situacija... Bila je provokacija različitih na sednicama, svega i svačega. Da, bila je situacija kada je bilo političke napetosti, političke turbulencije, političkog neslaganja sa nekim ljudima i strankama koje vode državu i sve je to, hvala Bogu, deo političkog folklora. Bitno je da je Pirot bio i ostao stabilan, ali mogu zaista reći da od prošle godine, kada je Srpska napredna stranka ušla u lokalnu vlast i kada smo i na taj način stabilizovali funkcionisanje i u Skupštini i nekako umirili priču, da je sve mnogo bolje i drugačije. Dakle, mi se lepo dogovaramo, lepo funkcionišemo, sve teme su nam otvorene bez nekih, ne znam, velikih emocija, jednostavno racionalno gledamo na situaciju i ovom prilikom želim da se zahvalim ljudima koji vode Srpsku naprednu stranku u Pirotu i Socijalističku stranku. Ja bih rekao da je tu razum prevladao. Socijalističku partiju Srbije takođe u Pirotu i mislim da taj trio sa koalicijom za Pirot dobro funkcioniše i da ćemo nastaviti sigurno i dalje. Podela vlasti je okej, nema primetbi, nema, da tako kažem, po resorima, sve to ide dobro. Pa, gledajte, ja mislim da je u Pirotu dobra stvar što nikad nismo gledali na podelu vlasti kao na podelu plena, nego na to da Pirot treba dobro da funkcioniše i da onaj ko je izabran da bude prvi čovek neke institucije treba dobro da funkcioniše i da ne pravi probleme, bez obzira čiji. Nije bitno, kao što možda ljudi smatraju da je tako u drugim gradovima ili smatraju da je u Pirotu, da je naš na nekom mestu i on je najbolji. Ne. Najbolji je onaj ko ostvaruje dobre rezultate, bez obzira iz koje političke stranke. A broj odbornika otprilike opredeljuje na ovim političkim mestima strukturu vlasti. Na mestima kao što je gradonačelnik, pomoćnici, broj članova opštinskog veća i strukturu veća. U ostalim institucijama treba voditi računa pre svega o tome ko može da napravi iskorak u tim institucijama. I nismo se libili ni u proteklom periodu, mislim da nećemo ni u narednom, da neko ko nije dobro radio da ga promenimo bez neke vrste, ne znam, loših reči, osveteljubivosti i tako dalje. Ne, nego samo iz te, da kažem, tehničke strane, da neko može bolje da uradi neki posao. Karakteristika uspešnih političara, ja bih vas ipak svrstao među pragmatične gradonačelnike, a ne sušte političare, je da u pravom trenutku donose prave odluke. Vi ste imali svoje izazove na početku kada ste odlučili nećemo sa ovima, nego ćemo sa ovima, pa ste onda tokom ovih 15 godina imali još nekoliko veoma značajnih odluka. Ova koju ste poslednju doneli bazirala se na onome na ovakav način ćemo biti bliže vladi, bliže ministarstvima i ovo će biti dobro za Pirot. Ja sam to već pre par minuta rekao da smo imali taj politički instinkt i intelekt da u pravim momentima donesemo odluke koje su se kasnije pokazale kao prave, a koje su u početku nekome možda izgledale iznuđene ili pogrešne, a nekad su bile i teške. Mislim da odluka o saradnji sa Srpskom naprednom strankom nikad nije bila diskutabilna, bila je sa druge strane, sa strane SNS-a i u to vreme ljudi koji su vodili od nekih ljudi SNS od 2012. na ovamo,
su jednostavno precenjivali sebe ili su nudili saradnju pod uslovima kojima mi nismo prihvatali. Treba priznati političku realnost i na lokalu i u državi i treba pomoći ljudima koji vode lokal i državu da to efikasno rade. Evo, to je moj politički koncept, neka ga neko nazove kako god hoće, ali mi smo koalicija za Pirot, interes našeg grada je u prvom planu. I niste menjali dres. I onaj ko može da pomogne razvoj Pirota je dobrodošao, bez obzira kako se zove. Ja mislim da tako treba da funkcioniše i da tako i funkcioniše čovjek koji vodi trenutno ovu državu. Da svi koji mogu da pomognu državi su dobrodošli. Sad, upravo to, opozicija u Pirotu, ja sam napisao najavi u tragovima. Vama s jedne strane odgovara kada se glasa da je ubedljivo, da ih dobijate na svakom glasanju ubedljivo kao zvezda što dobija, šalim se. A sa druge strane bi možda bilo dobro da ponekad od njih dobijete neki dobar predlog, dobru kritiku i tako dalje, da bi to na neki način vas držalo, vašu pozornost. U pirotskom slučaju rekao bih da nije tako. Ne bi se ja mnogo ni osvrtao, ne znam šta podrazumete u Pirotu pod opozicijom. Neke odbornike koji imaju dva, tri mesta u odborničkom u parlamentu, u skupštini grada, jesu opozicija, ali mislim da nisu vredni mnogo razmišljati o njima, jer zbog toga što nisu konstruktivni pre svega, nego što su često lični, prečesto lični, i često su destruktivni, nekonstruktivni. To je njihov posao ili njihovo shvatanje politike. Ja bih voleo da možemo konstruktivno da pričamo i u parlamentu, odnosno u skupštinskoj sali i u nekoj opuštenoj atmosferi van parlamenta. Jedna od karakteristika koja se vezuje za vas je da umete s parama, odnosno da je budžet u svim ovim godinama bio stabilan, da je punjenje budžeta bilo sigurno, da su troškovi ulaganja bila veoma, da tako kažem, racionalna. Pa ću vas pitati, tokom ove godine vi ste rekli da nekoliko miliona evra u ovom trenutku imate na računu, ne znam koja to ima još od gradova i opštine u Pirotu, ali koji su glavni stubovi? U Srbiji, naravno, pardon. Koji su glavni stubovi u tom punjenju budžeta? Da narodu to kažemo, da zna. Pirot ima sigurnost kad je taj deo u pitanju. Pa više puta smo to rekli. Mislim da je mala tajna uspeha odgovorno i racionalno pravljenje budžeta onda kada se on usvaja, to znači u novembru i decembru mesecu tekuće godine za narednu godinu. Drugi mali recept za uspeh je da trošite onoliko koliko projektujete da ćete prihodovati. Znači, mnogi rade obrnu. Mnogo kažu, aha, ovoliko nam treba prvo para za troškove, ajde ti tamo malo povećaj neke pozicije za prihode pa ćemo vidjeti kako će to realizovati. Ja mislim da mi radimo upravo obrnuto, da vrlo dobro procenjujemo koliko će biti u sledećoj godini ostvareni prihod, a onda taj prihod delimo na rashodnoj strani. Treći mali recept za uspeh je da pustite odeljenje za finansije i načelnicu za finansije da nezavisno radi svoj posao i da joj date političku podršku i zaštitu. Jer u mnogim gradovima je prosto načelnica administrativna figura, a gradonačelnik, ne kažem za sebe, nego za neke druge koji se mnogo manje razume u svoj posao, naređuje kako će se izvršavati budžet, jer ima pravo na to zakonski, na gradonačelnik je naredbodavac za izvršenje budžeta, kako će se raspoređivati po pozicijama, i onda budžetski korisnici jednostavno kidišu na budžet. Ja mislim da smo tu stavili jasna pravila da je načelnica za financije, da je odeljenje za financije dosta zaštićeno politički sa moje strane i da korisnici znaju kako mogu da troše i kako mogu da planiraju, i to se polako godinama ustalilo, tako da imamo, mislim, jedan dobar način planiranja, praćenja i izvršenja budžeta. Da svem tome dodamo da su sada kontrole veoma rigorozne, da se mnogo toga menja u hodu i da paralelno sa tim što trošite i što ubirate prihode morate voditi, jer veoma često zakucaju na vrata. Pa znate, zakon uvijek treba da se poštuje. Čak ponekad mislim da su zamorne, jer mi poštujemo zakon.
Nemate vi potrebe da stalno nas, ne znam, opominjete i podsjećate na to. Znači, zakon je tu da se poštuje, to ne treba niko da, izvojimo, niko da podsjećate na to. Da izvojimo tu neke pozicije, na koji način razmišljate, to, sve to znamo, ali da podsjetimo na koji način razmišljate i kako se troše narodne pare, da tako kažem. I to na neki način oslikava vašu politiku. Koliko za jedno, koliko za drugo, koliko za socijalu, koliko za zdravstvo i tako dalje. Tako ravnomerno podela budžeta na neki način i oslikava i vašu politiku i politiku oni koji su sa vama. Dobro, to je opšte poznata stvar, mislim, kad je budžet Pirota u pitanju, da odvojamo novac i za izgradnju, odnosno za infrastrukturu i za podršku rada javnim preduzećima, da odvojamo dovoljno novca i za finansiranje osnovnih i srednjih škola i predškolske ustanove, Čikajeva, Zmaj. Evo, ako saberete te pozicije, mi imamo 190 miliona dinara za osnovne i srednje škole i 197 miliona dinara za predškolsku ustanovu. Znači 190 plus 180, 380 miliona, samo za obrazovanje. Preko 3 miliona eura samo za obrazovanje. Pa odvajamo novac za socijalu, pa odvajamo novac za ustanove kulture i za aktivnosti i programe koje ustanove kulture imaju, pa odvajamo novac za medije, za sport, za organ uprave i za plate radnika, za stalne troškove. Za zdravstvo. Za zdravstvo u ovom trenutku nekde oko 16 miliona dinara, za socijalnu i dečju zaštitu 85 miliona dinara. I tako dalje, i tako dalje. Uvek može više, uvek su potrebe veće, ali vraćam se na onaj deo razgovora o kreiranju budžeta, trošimo onoliko koliko zarađujemo, koliko prihodujemo. Neko misli da su budžetske pare neiscrpne i da se lako zarađuju. Nije tačno. Dakle, morate da dobro kontrolišete prihodnu stranu, da je dobro planirate i da insistirate da se ona ostvaruje. Ako vidite da porez na imovinu škripi, onda kažete ljudima iz lokalne poreske administracije šta se to događa. Ako vidite da prihodi od poreza na zarade nisu dobri, kod nas su na nivou idealnog, onda znači da vam privreda dobro ne radi, pa morate da pravite neke podsticajne mere za lokalno preduzetništvo ili da rasterećujete privredu. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, to su tri glavna izvora prihoda poreska, poreski prihodi, pre svega u tom delu su najizdašniji prihodi od poreza na zarade i prihodi od poreza na imovinu. I neporeski prihodi, transferi Republike koji se godinama ne menjaju i ne povećavaju. I takozvani ostali prihodi. Da. Vi ste i u stalnoj konferenciji gradova i u NALED-u. Kad se srećete sa vašim kolegama i krenete u priču o ome, vi služite njima kao dobar primer. Šta je kod njih problem? Recimo, evo Niš veoma često u dugovima, Kragujevac u dugovima, da ne budem nekorektan, da ne nabrajem. Šta je kod njih to problem? Gde oni greše? Ne znam sam. Ne, da bi narod razumeo da... Znate kako, kad gledate fudbalski tim i kako bi vi lepo sastavili tim koji će da pobeđuje. Ili kad gledate nekog na terenu kako on promaši trojku, a vi kažete, uf, kako bi je ja dao. Ali kad uđete da budete selektor ili da igrate utakmicu ili da, često i upotrebljavam taj termin, igrate klikere sa decom, onda vidite da to nije ni malo lako ni da, i da ugao iz kojih ste gledali je potpuno drugačiji od ugla kad ste akter tih događaja. Tako je, da, unutra on zna kako je. Tako da, verovatno, ljudi koji su dolazili na razne funkcije u lokalnim samoupravama su mislili da će to biti lako, nisu se prilagodili, nisu znali. Ja sam pričao i prošlom i pretprošlom, čini mi se, gradonačelniku Niša, da je njihov glavni problem što upravo prave budžet ovako, kako sam rekao, da ne treba da se pravi. A to je da naprave rashodnu stranu, pa na bazi nje naprave prihodnu stranu. Pa im je izvršenje budžeta na nivou 70% za celu godinu, a budžetski korisnici naprave ogromne dugove, pa su sledeći budžet pravili tako što su projektovali da pokriju budžetske troškove i izdatke iz prethodnog perioda i da obezbede novac za naredni period, pa su još u većem belu problemu. I sada čini mi se da je ova gradska vlast na čelu sa novim gradonačelnikom napravila velike restriktivne mere i dosta razdužila Niš, ali je to verovatno kao posledicu imalo da trenutno neke aktivnosti koje su trebali da rade zastale, ali će to verovatno voditi oporavku
niškog budžeta, kad smo se dotakli Niša. Ne znam, Kragovac u dugovima istorijskim, ne znam šta se sve tamo radi. Neću, to sam neku opasku da napravim o tome, da se nekim gradovima pomaže i tako dalje, ali... A to tome... postoje program za to, znači ja sam učestvovao u jednoj akciji, pomenuli ste da sam dugo u stalnoj konferenciji. Da. Englezi imaju dobar metod, zovu taj program i projekat pomoć kolegi, odnosno kolegijalna pomoć kolegi. Izaberete jednog dobrog gradonačelnika, jednog dobrog načelnika financije, jednog dobrog načelnika organa uprave iz različitih gradova i onda te ljude pošaljete krajnje prijateljski u neki grad, to su radili u Engleskoj, ti ljudi gledaju budžete, izvršenje, planove i kažu kolegi, kolega, mislimo da bi ovo moglo bolje, tu i tu. I to je pokazalo dosta dobre rezultate u Engleskoj. Ja sam učestvovao u jednoj edukaciji kako to treba raditi u Srbiji, ne znam što nije zaživjelo. Ja mislim da su bili u jednoj opštini, u nekoj maloj opštini u Vojvodini, da su bili moji prijatelji i kolege i da to posle nije puno zaživjelo. Je loše da dođu malo na praksu kod vas. Ne, kontra je, znači... A vidite kod njih? Jedan dobar gradonačelnik, na primjer, iz nekog grada, i načelnica financija, evo, iz Pirota, i načelnik organa uprave, ne znam, iz nekog drugog grada, odu u neki treći grad i par dana tamo provedu i kažu svoje komentare. Ima tu i pitanja naših čitalaca portala i slušalaca, tako da ću da se to kasnije nadovržem. Vi ste rekli da je jedan od stubova porez, odnosno privreda, odnos prema pirotskoj privredi, jedno vreme su vas kritikovali, opština ne podržava i tako dalje, ali tu je sad uspostavljen veoma kvalitetan odnos. A kome je kritikovao? U smislu da opozicija... A na bazi čega? U smislu da ne pomožete mala, srednja preduzeća i tako dalje, ali dobro. Znate što se ne bi složio sa vama? Ajde. Zato što su ljudi, a ja sam to pričao građanima Pirota, pokušavali da zloupotrebe tuđu muku. Da eksploatišu problem nezaposlenosti, da eksploatišu problem u nekoj fabrici, kao što je bio 1. maj, znači pokušavali su da zloupotrebe tuđu muku i da upiru prstom na lokalnu samoupravu. A pri tome ni jedan konkretan predlog nisu iznosili. Moje mišljenje je bilo da se uvek bavimo onom problematikom za koju imamo rešenje i za koju smo zaduženi. Ja to citiram ono što se događalo. Mi smo napravili širok spektar i ranije i sada imamo mera za podsticaj lokalnih preduzetnika, lokalne privrede, malih preduzetnika, malih biznisa za ono što smo odgovorni. I kroz HELP, i kroz Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, i kroz Fond za razvoj poljoprivrede. E, dajte tu malo. I tako dalje, i tako dalje. Da damo neke primere tu. Ima subvencija za preduzetnike, imate sad i mogućnosti da li je to fond za... Pa vi sami znate da kroz Fond za razvoj poljoprivrede imamo nekih 60 milijana dinara za subvencije ljudima koji ulažu u poljoprivredu. I to radimo već nekoliko godina za redom, izuzetno kvalitetno, ljudi su zadovoljni i povećaju svoje aktivnosti. Sa HELP-om negde oko 5 milijana dinara godišnje dajemo i svake druge godine negde oko 25 korisnika razvoja koriste ta sredstva od 2500 do 3600 eura. Ako saberemo sve ono što smo radili sa HELP-om, blizu 400 ljudi je koristilo subvencije HELP-a. To je jedna pristojna fabrika. Ako je procenat uspešnosti polovina, a kažu iz HELP-a da je više, znači mi smo pomogli 200-tinak najmanje novih radnih mesta samo kroz HELP. I tu smo išli na osetljive grupe, na Rome, na žene, na sakupljače sekundarnih sirovina, na pomoć zanatlijama, uslugama i tako dalje. Pomažemo javne radove, pomažemo stručno osposobljavanje ljudi kroz stručnu praksu, kroz saradnju sa preduzetnicima, evo skoro je bilo znanjem do posla. Sarađujemo sa Privrednom komorom Pirota i osmišljavamo program kako da obučimo ljude za poznate poslodavce. Pazite, 2018. godine u Pirotu, ja ću reći ponovo nešto što se nekima učiniti jeretički, a nije. Ima broj nezaposlenih na birovu, a nema aktivnih tražioci posla. Ni za čitave neke profesije više nemamo radnike.
nedostaju krojači, šivači, ugostitelji profesionalni, kuvari, u metalskom kompleksu nema ljudi. Znači moramo da radimo na obuci, iako ih na birovu nominalno ima ispod 6000, a ja vam garantujem da pola od toga ne traži posao. Dobro, tu je ministarstvo obrazovanja, treba da razmišlja o kadrovima. Da... Ja samo hoću da ukažem da problem da nema kadrovske strukture zadovoljavajuće za razvoj privrede. Neko kaže, vidi koliko ima nezaposlenih u Pirotu. Nema ih. Da ih ima, tih nezaposlenih i aktivnih tražioca posla, Mirolja ne bi imao limit od 300 radnika, već bi već ove godine bio na hiljadarci. Ali to je neki drugi problem koji ne treba gurati pod tepih, nego treba otvoreno ići... Svi pominjamo Tigar Tires, međutim, ja ću, s obzirom da znam prilike, da po svojom nekom saznanju kažem da Pirot ima veliki broj sve uspešnijih preduzetnika. To je i koridor pomogao i mnogo toga. Dakle, Piroćanci su se osmelili da krenu u ozbiljne biznise, što je takođe jako bitno. Zapošljavaju veliki broj ljudi. Apsolutno. Dakle, rekao sam više puta na više mesta šta mislim da je učinilo to da Pirot bude uspešniji grad. Tigar Tires je velika investicija Tigra Tiresa koja je zaposlila direktno, ali i veliki broj indirektno ljude. Dakle, oni koji su gradili, oni koji sada snabdevaju Tigar Tires hranom, transportom, 30 kamiona dnevno minimum uđe dnevno u Pirot. Oni koji su gradili magazinski prostor, znači mnogo guma je smešteno u Pirotu i van, oni moraju da imaju čuvare, obezbeđenje, ljude koji upravljaju time. Oni koji izrađuju rezervne alate, opremu za Tigar Tires, kao što je ona mala francuska fabrika koju smo obišli, ŽLB, kako se zove, pa The Company, pa Alatnice, Krstić i tako dalje, tako dalje. Znači, on je direktnim i indirektnim investicijama učinio mnogo za Pirot. Druga velika stvar jeste Koridor 10. Mnogo građevinske operative je našlo posao na Koridoru 10. I pored Koridora 10, stanodavci, nadzor, građevinci, ljudi koji imaju mašine, takođe ugostitelji i tako dalje. Tigar Tires, Koridor 10 i veliki broj turista sa strane su potpuno oživili ugostiteljsku ponudu Pirota. Hotel, restorani, smešteni kapaciteti itd. itd. I četvrti faktor, namjerno ću ga staviti na četvrto mesto, da ne kaže neko da ga stavljam na prvo pretenciozno, jeste lokalna samouprava. Svojim aktivnostima u smislu radova na infrastrukturi, mi svake godine upumpamo nekoliko miliona eura kroz radove. To takođe doprinosi da je operativa zauzeta, da ljudi primaju platu i u operativi da se to posle troši u ugostiteljskim objektima. Drugo, povećavamo kvalitet života i rejting Pirota. Činimo ga atraktivnijim za poslovanje, življenje i turizam kroz bazen, kroz turističke atrakcije na Staroj planini itd. Znači, to su četiri faktora koji su dala u tom nekom miksu dobre rezultate. Sljedeća tema o kojoj želim da govorimo je vaše nastojanje da izvučete, tako kažem, pare koje nisu pirotske. Ja ću morati premijera pokojnog Zorana Đinđića da citiram u dve stvari. Jedna je prokletavlja, mislio sam da time poentiram na kraju, ali ću reći, kad je bio tu u Domu kulture, jedna je prokletavlja i druga, prosto je bio ljut i rekao, šta vi hoćete kad imate dva, tri projekta? Sećate se toga kad je rekao? Ako se ne sećam, pa to je moj light motiv čitave ove priče, da smo od Proklete Avlije i Turske Kasabe napravili Pirot kao mali evropski grad. Ja mislim da je najveća stvar, ako mogu tako da ocenim i ako se slažem sa, ako se složite i ako se ljudi slože, da je najveći problem bio da preobratimo svest kod ljudi, jer mi smo u pre 15-20 godina imali situaciju da se ljude negativno izražavaju o svom gradu, da kritikuju svoj grad, da kažu da ne postoji ništa, da je crna rupa i tako dalje, tako dalje, a sad se hvale svojim gradom. To je za mene veliki preobražaj. Kad neko dođe sa strane, čuo sam puno Piroćanaca, dođi da ti pokažem kej, dođi da vidiš kakav bazen imamo, dođi da vidiš kako smo obnovili Tvrđavu, kakav je lep park, dođi da vidiš kako smo uradili nove ulice, ne znam, Adrenalin park, teretana na otvorenom, novi most i tako dalje. Ta promena svesti i ta promena gledanja na svoj grad je za mene najveći uspeh za ovih 15 godina. I tačno je, evo da odgovorim na vaše pitanje, da smo mi u početku
uopšte bili u problemu od koga da tražimo novac, za šta da tražimo novac i na osnovu čega da tražimo novac. A sada znamo kako, učestvujemo u mnogim projektima. Mi smo trenutno u fazi izrade 70-ak projekata. Radi se projektna dokumentacija za 70-ak projekata. Mogu da vam pročitam sve koji su. I to će uslediti da u nekim narednim godinama, 2019. i 2020. ekonomske aktivnosti takođe budu žive. Pirot je tu povukao, da tako kažem. Ja se sjećam tu na početku vašeg vremena. Vi ste pominjali projekte. Kasnije smo svi mi razumeli šta to znači. Ako se nešto radi i ako se negde aplicira, onda oni kažu kamo da vidimo šta imate. Tako je. Evo, ja ću, evo našao sam da vam kažem nekoliko... Naprimjer, javna nabavka za projektnu dokumentaciju čija je izrada u toku je za trg Pirotskih ratnika. Dakle, onaj deo između Belog i Crvenog trga. A to je pogled u budućnost. Koji nije urađen. Za industrijsku zonu 2, dakle, kod Vašarišta Novog, odnosno ranije na zaobilaznici, želimo da uradimo vodovod, kanalizaciju, pristupne puteve, struju i tako dalje. Šta da kažem, za logistički centar industrijsku zonu, znači tu radimo jedan deo projektne dokumentacije, za brojne ulice, 46. divizija, Birlovački put, Hajduk Veljko, 6. kolosek, uređenje trotoara, javna rasveta, uređenje parking prostora u ulici Vojvode Momčila kod tvrđave Kalea, dakle to je ono dijagonalno od benzinske stanice Lukoil, za uređenje dvorišta i parking prostora u ulici Save Kovačevića, za uređenje dvorišta i parking prostora u ulici Branka Radičevića i za okruga. Iza okruga i osnovne škole Vuk Karadžić. Dakle, razmišljamo o nedostajućem parking prostoru. Tu hoćemo da uradimo i parter i eventualno konačno neku platformu. Za uređenje fasada u drugim delovima grada. Za uređenje Kea pored Nišave, nizvodno od mosta Gazela. Sve su to novi projekti. Za adaptaciju čitonice Narodne biblioteke. Za projekat za sređivanje doma vojske. Projekat u ovom trenutku priprema za javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za novu zgradu hitne pomoći. Traži se lokacija za izradu novog poligona. Razmišlja se o prostoru preko puta bazena, za otvoreni bazen, za nove sadržaje itd. itd. Za potpunu generalnu rekonstrukciju balon hale kod mlekarske škole. Vi ste mi dali 1200. Za mnogo ulica koje mogu ovde da vam pokažem, za uređenje dvorište i za U-banke, za uređenje dvorište i parkinga u naselju Kale i tako dalje, tako dalje. Rekao sam vam 70-ak projekata trenutno je izvedeno. Dobro, ovo je fenomenalna stvar. Za 4 faze nastavka kanala Rogoz. Ne mogu sve ni da se setim iz glave. Da, naravno. Vi imate sajt. Jer to stoji na sajtu. Zašto ne okačujete to da Pirotčanci gledaju? Pa, dok slušamo ovo, ja se lepo osjećam. Za sve javne nabavke koje su... Za javne nabavke, ali ovo za projekte. Određene sredstva dobijate od nekih ministarstava, sad se sve češće pominja ova kancelarija, što je dobro, i naravno mislim da smo prvaci države kada su IPA projekti u pitanju. Da, sa kancelarijom za javno ulaganje sarađujemo dobro. Rekonstruisana je škola 8. septembar i nastavit će se radovi tamo koji su dogovoreni. Ako setite, kad je bio predsednik Vučić, rekli smo da će se doraditi toaleti, deo fasade i deo dvorišta. I projektna dokumentacija za to spremna, to će se raditi. Rekonstruisana je škola Mladost, ali onda smo se dogovorili da ćemo uraditi i sportsku salu za školu Mladost, što je fenomenalna stvar. Izrađujemo projektnu dokumentaciju za to. Izrađena je projektna dokumentacija, objavljena javna nabavka i završena. Ja mislim da će se ovih dana objaviti koji je izvođač radova za osnovnu školu Sveti Sava. Preko milion i ne znam koliko hiljada eura će se uložiti u tu školu. Čekamo dozvolu za raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju kompletnog gimnazije. Radimo... Ugrejanje je fenomenalna stvar takođe, 8. septembra. To je sad što sam rekao, radimo sa Kancelarijom za javno ulaganje. Da. Vi ste više puta, ja još uvijek nisam, ali obići ću to i sa vama i ja, sa medijima, uređenje kanala Rogoz. To takođe radimo sa Kancelarijom za javno ulaganje, negde oko 560 metara se radi. Pa koliko pare kancelarija dala nam? Vi kako nabrojaste? Pa dosta pare. I radit ćemo projektnu dokumentaciju za staru školu Vuka Karadžića. Čekamo da se objavi lista za to da možemo da radimo projektnu dokumentaciju za pedagošku školu, da se rekonstruiše i pedagoška škola, pa možda u nastavku i srednja stručna škola.
odvojili smo novac za projektnu dokumentaciju i već su obišli neki koji će verovatno dati ponudu, nadam se da hoće projektanti za uređenje bolnice. Još dosta para ćemo u narednom periodu odvojiti za projektovanje unutrašnje rekonstrukcije bolnice. Malo sam rekao za Rogoz šta se radi 560 metara i rekao sam još četiri faze, dakle do kraja naše nadležnosti sa kanalom Rogoz ćemo raditi. Radimo dvorište osnovne škole Dušan Radović sa Ministarstvom privrede. Pre neki dan sam se čuo sa pomoćnicom ministra privrede oko novog konkursa, pošto smo kandidovali ulicu 7. juli za potpunu rekonstrukciju i očekujemo da sa njima to radimo. Oni su mi rekli da o tome prvo treba da odlučuje EIB, dakle Evropska investiciona banka, da će to biti krajem septembra i da će se vjerojatno odluka doneti krajem oktobra. Ja sam pomoćnici ministra Biljani Žarković, sa kojim imamo dobru suradnju, rekao da je za to za nas kasno. Jer mi bi, pa zaista, mi bi volili da ulicu 7. juli uradimo ove godine. I da bi bilo možda dobro da mi razgovaramo sa Evropskom investicionom bankom i sa Ministarstvom privrede šta bi radili naredne godine. Da, pravo. Jer ako mi ne uradimo sad u ulicu 7. juli, gde je naš učešće negde oko 16 miliona dinara, onda će nam 16 miliona dinara ostati neutrošeno u budžetu. Da. Neću da pominjem po ovom poslednjem pozivu gde se sve šta radi, zna se kada je i po programu u pitanju, ali vi ste dali jednu izjavu koju ste, Boga me, uneli, makar sam se ja osjećao lepo, najavu za projekte koje pripremate za sledeći poziv. Pa za sledeći poziv smo kandidovali taj spisak je odličan. Nastavak radova na Kaleu, da tamo tvrđavu učinimo sadržajnijom. A verovatno ste primetili da sam najavljivao, a onda malo o tome čutao o razvoju IT sektora. Da. To je takođe sa moje strane namerno urađeno zato što smo to kandidovali u fondu prekogranične saradnje. Dakle, mi smo odvojili novac u budžetu 2,5 miliona dinara za izradu strategije za razvoj IT sektora u Pirotu, a onda sam ja razmislio da je to možda dobar projekat da ga kandidujemo u fondu prekogranične saradnje i da iz toga izvučemo više novca. 2,5 miliona dinara je 20.000 eura, a mi smo kandidovali 120.000 eura. Da imamo za strategiju, ali da imamo i za obuke koje su preko potrebne ljudima koji žele da rade u IT sektoru. I to obuke za postojeći kadar, obuke za kadar koji treba da se prekvalifikuje i usavrši, da stekne dodatna znanja, i obuke, a čini mi se da to mnogi zanemaruju, za ljude koji predaju te predmete u školama. Njihovo znanje takođe treba da podignemo. Uspostavili smo dobru saradnju sa matematičkom gimnazijom u Montani iz Bugarske. Nadam se da će taj projekat dobiti podršku, saglasnost, to ćemo videti negde u septembru od strane Evropske unije i da ćemo ga sprovoditi naredne dve godine. Turistička organizacija takođe ima neke svoje projekte, Dom kulture takođe, sportski centar takođe. Vidjet ćemo u tamo negde u septembru ili možda u oktobru šta ćemo dobiti od novih IPA projekata. Još jedan deo koji se takođe odnosi na projekte je sve ono što rade javna preduzeća. Vodovod i kanalizacija u ovom trenutku je baš, odnosno u ovom trenutku već posljednje godina u velikim radovima. Toplana je završila veoma značajne poslove, još malo pa više dima, neće biti zimi kada je u pitanju grejanje, tako da i to treba pomenuti i čekamo ono što će biti istorijsko. Vi ste rekli da će Pirot onda biti zeleni grad, da konačno dobijemo i fabriku za prečišćavanje vode. Da, pa sad nešto pričamo što je trenutno, nešto je najavljeno. Da, tako, pomenuo sam jedno i drugo, a vi zaokružite. Pa svako javno preduzeće ima aktivnosti koje sprovodi po planu i programu. Evo, jutro su mi izvestili direktor vodovoda da se završila Jastrebačka ulica, što se tiče promene vodovodne mreže, da je pre izvesnog vremena završen jedan krak u Poljskoj Žani od crkve prema putu Pirot-Dimitrovgrad i da sad tamo treba da potpuno preasfaltiramo put, kao što ćemo potpuno preasfaltirati i Jastrebašku ulicu. Da su sledeće ulice koje će vodovod raditi Prvomajska ulica, deo Partizanske ulice i ulica Živojina Nikolića Brke, pa ćemo postoje takođe to preasfaltirati. Dakle, uhvatili smo neki ritam da vodovod menja cevi, a da posle toga uradimo potpuno novi asfalt. I za nekoliko godine unazad što to radimo, kako to radimo,
veliki broj, veliki procenat vodovodne mreže je promenjen. A ako se setite i te moje čuvene 2003. godine, ja sam rekao da ćemo sve azbestne cevi u gradu promeniti. I evo blizu smo toga. Blizu smo cilja. Što se tiče obuhvata kanalizacije, mislim da smo u gornjem vrhu, ne znam tačno podatke, ali sigurno sam među prva tri grada u Srbiji po obuhvatu kanalizacije, ne samo za grad, nego i za sela. Dakle, uveli smo kanalizaciju u Poljsku Vržanu, u Krupac, sada se radi izvor, pa će biti Berilovac, napravili smo dva mala postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda kod Krupca i kod izvora, proširili smo kanalizaciju na Knjaževačku ulicu, na mnogi druge ulice koje nisu imali i preko 97% stanovništva živeće, kad uradimo Berilovac, na prostoru koji ima sigurno snabdevanje vodom i kanalizaciju. Ostaće nam dva velika sela, tačno jedno veće, Temska bez kanalizacije i možda sela na kružnom putu manja, ali će biti i to. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda je veliki zahvat, 10 miliona evra, tako, preko 10 miliona evra. Za ovu godinu je predviđeno da se radi studija izvodljivosti i to rade Nemci preko KfW banke. Za sledeću godinu je predviđeno potpisivanje ugovora i objavljivanje javne nabavke. Ja se iskreno nadam da ćemo to sledeću godinu uraditi. Ali to ne zavisi samo od nas, zavisi i od KfW banke, od nemačke podrške i naravno od nadležnih, ministarstva. Trenutno se radi iz programa KfW crpna stanica Berilovac, ulaganje je negde oko milijona nešto hiljada eura. Mi smo uložili i u dosta kupovinu nove opreme za vodovod, nove cisterne, novi kanal džetovi za čišćenje slivnika i tako dalje. Možda smo malo pravili paralelu vodovod i direkcija sa svojim radovima, da se osvrnemo i na to planu. Mi nismo obnovili, ja to ističem, nismo obnovili toplofikaciju grada. Mi smo izgradili novu toplofikaciju grada. Imali ste stare cevi, sad imate predizolovane cevi, znači cevi sa izolacijom, imate nove podstanice, imate novu energanu. Ono što je budući... Gase se kotlarnice. Tako je, sve kotlarnice u gradu su ugašene osim energane Senjak. Da. Znači nemate kotlarnicu ATP, nemate kotlarnicu Bujica i Sud, nemate kotlarnicu Češalj, a sve te kotlarnice su, hteli mi to da priznamo ili ne, emitovale malo nekih čestica, prašine, dima i tako dalje, koje su štetile životnoj sredini. Sada imamo novu energanu. Sledeći veliki razvojni korak u toplani je promena energenta, da krenemo na biomasu, dakle da koristimo resurse koje imamo u staroj planini. Mi sad koristimo fosilno gorivo, to je mazut, koje ekološki nije baš najbolje i čija cena je na tržištu sa velikim oscilacijama. Evo, čitao sam pre neki dan najave nekih prognozera ekonomskih, da bi cena sirove nafte mogla da poraste za naredne 2-3 godine do neslućenih visina od $200 po barelu. A sad je negde, ako pogledate, berzu $65 po barelu. Zamislite kakav bi to finansijski udar bio na toplanu Pirot. I na građane, i sa nesigurnošću, isporuka toplotne energije. Čekajte gas. U susret tome, mi smo uradili studiju za prelazak sa mazuta na biomasu, i sa mazuta na gas, čekajući gasovod Dimitrovgrad Niš. I već razgovarali sa Kancelarijom za javno ulaganje o mogućnosti finansiranja izgradnje novih postrojenja, odnosno novih kotlova za biomasu. Znači, to je što se tiče, na primer, toplane. Ako želite da pričamo o Komunalcu, možemo. Ako želite da pričamo o deponiji, a ja mislim da ćemo i sutra posetiti sa vama iz medija, da pričamo i o tome... E, kao što deponiji Komunala zna se, oni su od jutra do mraka tu, vuku dobro, završili su brojne poslove. Da, vi ih najviše pratite. Pa, zadovoljstvo je. Ne, ili najviše pratite Komunala. Pratimo sve. Što se tiče, deponije, mislim da takođe spadamo u gradove. Kada završimo ove aktivnosti koje smo sad planirali sa deponijom za nekoliko meseci, u gradove sa najboljom deponijom u Srbiji. Ostvarena je dobra saradnja sa Ministarstvom zaštite životne sredine i Ministarstvom poljoprivrede. Radit će se u narednom periodu postavljanje piziometara, 4 je već postavljeno, još jedan će biti postavljen. Da kažem šta je to, pošto verujem da mnogi ljudi ne znaju, to je uređaj koji se postavlja na dubinu da bi ispitivao kvalitet podzemnih voda, odnosno da li regionalna deponija zagađuje podzemne vode u okolini. I ja se nadam i siguran sam da smo mi kvalitetno uradili deponiju, ali želimo da vršimo monitoring. Postavit ćemo uskoro i hidrometeorološku stanicu i uspostavit ćemo saradnju sa hidrometeorološkim zavodom
i na sajtu ćemo to izvaditi, da svi ljudi mogu da vide kakvo je vreme, padavine, pritisak i tako dalje. Nemamo, mi često čujemo na vestima u Dimitrovgradu. Sad će biti i samo od njih uzimamo. I tu ima neki čovjek koji gura onaj i u Pirotu, znači krajnje kvalitetna automatizovana meteorološka stanica. Tamo se menjaju armirano-betonske cevi i priprema se za novu fazu izgradnje deponije. Razmišlja se o sekundarnoj separaciji, o izgradnji kompostane, dakle da biološki otpad i biomasa ne završava u deponiji, nego se pravi kompost i tako dalje i tako dalje. Dakle, u svim tim fazama naše odgovornosti što se tiče javnih preduzeća, mi imamo trenutne aktivnosti i ideje šta ćemo da radimo dalje. Kratko ćemo o kulturi jer imam dosta pitanja. Ja sam naslov stavio Pirot grad folklora, ali tu podrazumevam i rad Doma kulture. Vi ste omogućili svim ustanovama u kulturi da rade dobro. Ne znam koliko ljudi je tu zaposleno. Pa manje nego što treba. Znači, pozorište manje? Pa da, pozorište kuburi sa profesionalnim glumcima godinama. I ne samo sa glumcima, nego sa ljudima koji treba da obslužuju glumce, kao što je kostimograf, do banalnih stvari da idemo šaptač na sceni i tako dalje. U Domu kulture takođe fale ljudi, u biblioteci fale ljudi, ali sa tim ljudima koji rade, postiže se, čini mi se, maksimum. I pokušavamo da u toku leta, kada ljudi u Pirot dođu i sa strane, ja sam pre neki dan, evo, malo u šali da skrenem razgovor, sedeo u jednom kafiću, pored mene je sedela žena koja živi u Cirihu, pre toga me je jedan moj prijatelj... Doći ovde da je snimam iz Holandije. ...upoznao sa ženom koja živi u Holandiji. Otac Serafim je doveo ljude koji su iz Patre, a javili su mi se drugari koji su se vratili iz Amerike i Švajcarske. Između ostalog, jedan naš rođak se došao. Znači, ima ih sa svih strana i za te ljude, ali i za studente i za naše ljude. Pokušavamo da organizujemo leto, da imamo za svakoga po nešto. Zato se organizuje i Međunarodni folk festival, zato se organizuju i koncerti. I sad ću da vam kažem i nešto u najavi što sigurno ne znate, a to je da smo dogovorili sa programskim savetom filmskih susreta u Nišu, da jedan kvalitetan film, a izabrat ćemo koji, ima svoju premijeru danas u Nišu, a sutra da to bude u Pirotu sa kompletnom glumačkom ekipom. Vidjet ćemo koji je to, rekli su mi da nekoliko 4 do 5 filmova zavređuju tu pažnju, to će biti negde oko slave grada. I ovog puta ćemo, dogovorili smo to sa vladikom, pozvati patrijarha, nadam se da će se odazvati, raspoložen je za to, da predvodi gradsku litiju. Nadam se da će to biti, tako da ćemo to neko leto završiti sa ta dva lepa događaja po meni tamo negde krajem avgusta. E, sad teško pitanje. Ja ću napraviti jedan uvod. Ja sam poslao da to pogledate. Onda idemo na ono što čekaju ljudi da im odgovorite. Dragan Antić, trener, predsednik Sve i sva u Vranju, je zvani Recko. Recko, to je nečuveno, on nas izbacio iz lige, ali nije bitno. On je juče, prekjuče, lupio glavom o zid i rekao, razgovarao sam s Vučićem, daće mi 20 miliona. Ja sam onda ušao i rekao, ajmo svi u kolonu, jedan po jedan, da tražimo od Vučića pare za sport. Pa je onda razgovarao s Vučićem, Vučić... Jel mislite da je razgovarao ili je rekao da će razgovarati? Ne, navodno razgovarao je, a pare putuju. To je njihova stvar. Ne, ali, ajde sad. Mislim da predsednik nema baš puno vremena, koliko god da ima razumevanje da rešava probleme fudbalskog kluba Dinama iz Vranja. Ma navodno, dobro, on se služi svim i svačim, navodno Vučić će i stadion da im napravi, pa sad to je njihovo. Ali ajmo mi na ovo naše, i iz Radničkog, i ljudi koji me sreću, pošto znaju da ja dosta popujem kada je fudbal u pitanju, možda sam u pravu nekad nisam, samo kritično, ali ono što je želja svih nas koji smo ponikli ovdje, i vi ste fudbalsko dete, ja sam fudbalsko dete, da Radnički postavimo na neke zdravije noge i da se stadion je bio okej. I da se stadion... Dobro, šta je vaše pitanje? Moje pitanje je, možemo li imati prvoligaša ponovo, ozbiljnog, organizovanog, i možemo li imati teren sa veštačkom travom, i možemo li staviti jedno 7-8 stubova svetiljki da deca, vi ste uvek govorili za mlade, treniraju... Teren sa veštačkom travom nam je neophodan, to sam više puta napominjao, nažalost nismo
dobili podršku IPA projekta za izgradnju terena. To ćemo ponovo kandidovati. Možda je bliže rešenju da nam Fudbalski savez pomogne za... Vi ste mi rekli da ste sa Savom Miloševićem ranije govorili. I sa Savom i sa Tončevim. I ranije sa predsednikom Karadžićem. Ali na kraju nismo to realizovali. Znači, mnogo je nekih razgovora koji su doveli do rešenja, mnogo je nekih razgovora koji nisu doveli do rešenja. Svaki razgovor nije uspeh. To je potpuno prirodno. Ali to je potrebno gradu. Da li ćemo imati prvoligaša ponovo u fudbalu i u košarci? Ja mislim da hoćemo i da možemo, ali ono što je bitnije, po meni mnogo bitnije, da konačno posle 10, 15, 20, 30 godina priče vratimo stvari na početak, a to su rad sa decom. Tako je. I ne samo rad sa decom, nego ko radi sa decom i za koliko para radi sa decom. Znači, nikad nisam prihvatao, ako i jako mnogi misli da sam se mešao, nisam, i na kraju rezultati pokazuju da nisam, pokazali. Da neko dođe sa strane i igra košarku za 1000 eura mesečno u Pirot, ili neko futbol igra za 1000 eura mesečno u Pirot, a ja nemam toliki novac, na primjer, a da trener Petlića ima 200 eura. Nema čak ni 200. Pa mislim da ima 25.000 dinara, čini mi se da su mi rekli da je to, ali to je mizerno. I rekao sam i novom predsedniku i budućem predsedniku, ne znam, košarkog kluba, ljudi, ajde vratite konačno to onako kako treba da bude. Da bude veći novac trenera, postavlja se pitanje imamo li kvalitetni trener? Nemamo. To je vaš odgovor. Moj odgovor. Imamo li kvalitetni trenera koji treba da imaju pristojnu kvalitetu? Nemamo dovoljno kvalitetnih trenera. I da uradimo konačno neki pravilnik da ako mu dete stigne u prvi tim, da i ekonom i onaj u najbližim kategorijima imao neku satisfakciju. Evo, ja ću postaviti pitanje vama, postavio sam pitanje to puno puta ovim ljudima iz struke. Ajde nabrojite mi dva dečaka koji su igrali kvalitetnu Ligu Srbije sa Zvezdom i Partizanom da su u prvom timu Radničkog. Ajde, a ja ih znam sve. Znam i poimenično sve te dečake iz 98. i 9. i 97. godišta koji su igrali. Znate ko je samo igrao? Samo Pati igra. I sad Ivković, da. Pela. Dva. A igrali su 22. Gde su nam ta deca? I tako dalje. Ali, pa dobro, to je tema koju ja dve godine jurim i zbog toga sam ispaštao. Mislim da je briga loša. Meni je figurativno ovo da budu prvoligaši. Budemo prva liga u onom smislu, ozbiljno što kažete vi, da se organizuje. Mislim da u KK Pirotu znači, ipak ja bolje ja rade sa želim da... Pa koliko je igra Pirotjanaca u KK Pirotu u prvoj ligi? U prvom timu. Pirot nije akademski grad, pobegnuo na studije. Znači, ne, gledajte, nisam protiv toga da se dovode ljudi sa strane. Ne, da ne budemo, ne znam, autistični. Ali ako smo tim iz Pirota sa 50-60.000 stanovnika, moramo da dovodimo ljudi kvalitetni sa strane. Ali ajde da produkujemo tako malo je. I naše. E, dobre. Sad, to je uvek fokus i uvek na rezultatu. Pa uvijek ko dođe da bude predsednik, trener kaže daj mi da budemo prvi, a za to nam trebaju ti igrači, pa onda uprava podlegne toj priči i onda se sve ovo što pričamo zapostavlja. Ja sam nekoliko puta slao poruke. Ajde stavite četiri stuba na jednu, četiri na drugu stranu. Recimo, treneri mlađih podmladaka, kadeti. Gde? Na jednom od terena. Na komu terena? Evo, recimo, na ovom, u KVS-u. Problem imaju i treneri omladinaca, i kadeta, i pionira, deca idu prepodne, po podnoškom. Dobar predlog, razgovarat ćemo. Pa svi su mini pitch tereni bolje osvetljeni nego, razumete? I da deca od 7 treniraju i da Đošev recimo ima 15 igrača.